Meni se u studiju priključio jedan mlad dečko koji, ja mogu slobodno da kažem, trenira, a on će da mi ispravi ako nisam u pravu, jedan fenomenalan sport. U pitanju je, ja sam malo pre rekla, reli vožnja, a on me je ispravio, nije to reli vožnja, rekao je, to su kružne i brdske trke. Sa mnom u studiju Marko Frajtović, a uskoro će nam se pridružiti u studiju i njegov kolega Mihajlo Mladenović. Marko, dobro jutro i dobrodošli. Bolje vas našao. Marko, ajde sada ti si mene ispravio. Šta je reli, a šta je reli vožnja, a šta su ovo, kako si rekao, kružne i brdske trke? Da, pa Mihajlo i ja vozimo kružne i brdske trke u Srbiji. Kružne trke imamo određen broj krugova i nas zavisi koliko je u klasi, to jest u diviziji 15-20, idemo 22 kruga i ko prvi stigne, ko bude prvi na cilju, on je prvo mesto. A brdska trka je kada voziš pojedinačno i meri ti se najbrže vreme i ko ima najbolje vreme, on je prvi. Aha, a kako se meri vreme? To, mislim, u principu mi smo, evo, ja pričam u svoje ime, a verujem da ima dosta i naših gledalaca koji su samo ove trke gledali na televiziji. I to su uglavnom zastupljene, najviše je Formula 1 zastupljena. Tako da, u principu imamo malo nekih dodirnih tačaka sa formulom, ali ovo je za većinu ljudi nešto što je potpuno neobično i malo ljudi zna da ovako nešto postoji u Srbiji. Gde se održavaju te brdske trke? Pa, ove sezone je bilo u Banja Luci, na Beranovcu, Ušće i na stazi Navaka. Da, to je to što se tiče kružnih trka. A za brdske, to bi više Mihajlo trebao da priča, zato što ja ne vozim. Sad će Mihajlo da nam dođe, sad će nam se pridružiti u studiju. Da, zato što ja ne vozim brdske trke i više on zna o tome. Ti si neko ko je veoma mlad. Mihajlo je, čini mi se, i mlađi od tebe, je li tako? I on je isto moje godište. Isto ste godište. Pitaću kasnije Mihajla, ali evo sada tebe da pitam, kako se uopšte rodila ljubav prema trkama i kada su ti nastali ti neki tvoji prvi počeci? Kako si uopšte znao da je ovo neki poziv kojim želiš da se baviš? Pa to je od malena uz tatu i onda tata je više gurao mene da vozim trke. Mama je naravno bila protiv, zato što je to veliki rizik i onda vremenom išli smo, kao ja dok sam bio mali, išli smo da gledamo, non stop smo gledali i onda odjedan put smo odlučili da meni kupi auto i da počnem da vozim. Koliko imaš godina? 19. Kada si seo prvi put u auto? Prvi put u auto pre 5-6 godina. U običan auto. U običan auto. A u trkački kad sam ga kupio. A kako je sad to zakonom regulisano, pošto znamo da tek sa 18 godina možemo da dobijamo dozvolu? Kako funkcioniše kada se bavite ovim sportom? Pa može da se dobije licenca koja je vozio karting. Može da dobije licencu za krug brdo i to je to. Ne mora da ima dozvolu da bi dobio licencu. Znači ne morate da budete aktivan vozač da biste mogli da se bavite ovim sportom, što je jako bitno. Dakle, verovatno ukoliko nas gledaju neke bake i deke ili roditelji čiji deca ili unuci upravo imaju ljubav prema automobilu, eto, mogu da znaju da mogu da voze deca samo uz licencu. Da li pa tu postoji kao i u drugim sportovima, treneri? Pa tu više ima, to se kod nas naziva tuneri, onda imaš kao mentora, tako reći. I onda s njim on ti pokazuje šta, kako i tako učiš. Želeo bi da pozdravim moje dva tunera, Vukašina Stevanovića i Miloša Spasović Trovača, koji mi inače i pakuje motor i sve mi, on i Vukašin mi sve rade. E sada kada kažeš pakuje motor, kako izgledaju same te neke priprema? Koliko je u stvari ovo skup sport? Pa ova klasa je... Izvini, evo, pridružio nam se Mihajlo. Mihajlo, možeš da dođeš kod nas. Izvoli, Mihajlo. Dobro jutro. Evo, da završi Marko, pa ćemo predstaviti Mihajla. Pa, generalno, naša klasa i nije toliko jeftina. Nije toliko skupa u odnosu na druge klase, ali nekako guramo. Dobro jutro, Mihajlo. Mihajlo je takođe, mene je tvoj kolega ispravio, ne reli vozač, nego neko ko vozi brdske trke. Marko nam je predstavio i rekao šta su kružne trke i rekao da ćeš ti malo bolje da nam objasniš šta su to brdske trke i kako izgledaju. Potrudiću se, dobro jutro. Dobro jutro. Brdske trke su, startujemo na, da kažem, podnožju brda,
Presećam fotoćeliju, tada krene... Šta znači fotoćelija? To znači na startu dole, gde startujemo. Dobro. Bukvalno, kada krenemo, tada kreće da nam se meri vreme. I to zovemo presećanje fotoćelije. Kada stignemo gore na cilj, isto kao presećamo fotoćeliju i tu nam se zaustavlja vreme. Gleda se najbolje vreme od svih takmičara i tako se rangiramo po rang listi. Marko nam je rekao kako je on počeo da se bavi i kako se rodila ljubav preko njegovog oca. E sad, ono što je kod tebe specifično, da si ti jako, jako, jako mali počeo da se baviš sa ovim sportom, da kažemo. Jel' tako? Tako je. Koliko godina si ima? Pa, autotrkama sam krenuo sa 16 godina. A karting sam krenuo sa 14, eto, prvi motor sam krenuo da vozim već sa 4,5 godine. Upravo sam to htjela da te pitam, a šta je bilo kad si bio dete? Znači, kao dete, jako malo dete, počeo si sa motorom, je li tako? Tako je, u statu. Šta su ti roditelji rekli? Da li su se plašili? Mama nije bila za to, mama nije bila za to. Dobro, mi mame smo uvek uplašene. I kada su u pitanju tako, možemo slobodno da kažemo neki malo ekstremniji sportovi u pitanju, naravno uvek se plašimo. Tako je. Tata me podržao zato što je i on bio u tom sportu. Prvo je vozio mototrke, kasnije je prešao na automobile i eto sad sam ja nastavio njegovim stopama. Da li možete da nam ispričate malo nešto o nagradama? Ti si, Mihajlo, zaista osvojio puno nagrada. Ti ćeš, Marko, da nam ispričaš. Pa, generalno u Srbiji nema novčanih nagrada. Dobija se samo pehar i to je to, nažalost. E, to sam htjela da vas pitam. Da li može da se živi od ovog? S obzirom da je skup sport, da li u Srbiji može da se živi? U Srbiji je teško. Poznato je, pričali smo malo o vožnjama Formule 1. Dakle, to je nešto što je svima poznato. Ovo su neki, malo da kažem, drugačiji pravci koji nam nisu baš toliko poznati. Znamo koliko zarađuju vozači Formula, to su cifre koje mi čak ne možemo ni da zamislimo. Ali, eto, nažalost, u Srbiji... Nije ni blizu toga. Znači, dobija se samo pehar. Znači, to radite isključivo iz vaše ljubavi. Tako je. Koliko je skupo, u stvari, koliko je skupo opremiti jedan automobil za trku i kako izgleda samo opremanje automobila i koje automobile vozite? Pa to zavisi sve po klasama. Dobro. Za mali jedan klasu koju ja vozim, to izađe za celu sezonu, dajem primer, 2-3.000 eura. Dobro. On vozi Malijan, ali na brdu vozi hibrida, što izađe skuplje nego Malijan. Sad neka on kaže za njegovu klasu. Što veća klasa, to je skuplje. Tako da ta klasa je kao najmanja. Tu nas ima najviše i konkurencija je, da kažem, najžešća. Trudimo se, eto, porodica pomaže, po neki sponsor, tako da trudimo se da izguramo celu sezonu. Da li postoji neki savez, da kažete, porodica, koliko je teško naći sponzore u ovome sportu? Evo, sada na Ušću je bila za vikend, jel tako, trka. Nije bila neka posećenost. Ljudi prosto nemaju tu naviku, a možda i nije ni medijski toliko ispraćeno, nažalost. Evo, mi smo tu da ispravimo tu grešku. Kako reaguju sponzori? Da li su oni zainteresovani? Nažalost, baš malo sponzora ima. Baš je to veliki problem zato što je medijski slabo propraćeno i pogotovo sad zbog epidemije i korone publika nije dobrodošla. Mislim, oni su uvijek dobrodošli, ali su zabrane, tako da baš je bilo malo ljudi. Mihajlo, možeš da nam objasniš kako izgleda sama jedna trka i da li u tim trkama postoje, recimo, suvozači ili kako to funkcioniš? Suvozači su uglavnom na reliju. Sada se vozi, ovog vikenda se vozi Vrnjačka Banja reli. Tamo su suvozači, na kružnim trkama nemamo suvozača, samo smo mi unutra vozači, isto tako i na brdski. Koliko ima, da kažemo, profesionalnih vozača u samoj Srbiji i koliko uopšte takmičara bude na jednom takmičenju? Kako to izgleda? Na Ušću je bilo ukupno oko 70 takmičara. Dobro. Tako je. Ali profesionalnih ima par. Nekoliko i to je to. Šta to znači profesionalnih? Pa, na primjer, Dušan Borković, on je... To je neko ko vozi internacionalno, postavljam. Milovanović također. Nemanja Milovanović, Mikica Vesnić, Zoran Kastratović, to su neki ljudi koji su već
više godina u našem sportu i koji su, da kažem, uspeli u tome i progurali se i izašli se iz naše zemlje i ostvarili velike rezultate i van naših prostora. Kako su izgledali ti, ajde, prvi početci? Ti si počeo od motora. Pa, tako je. I kako je to sve izgledalo? Posle motora, koji je taj neki sledeći, da kažemo, razvojni nivo? Pa, ja sam hteo prvo motor da vozim. Dobro. Ali su ustanovili da je to nebezbedno. Dobro. I onda sam imao veliku želju da krenem da vozim karting, ali je otac znao da je to skup sport i pokušao je da me odvrati od toga, da ja ne vozim, da ne ulazim uopšte taj sport. Upisali su me na košarku, sve je krenulo u pogrešnom smjeru za mene. Ali eto, na kraju uspeo sam da krenem u taj neki karting. To je bio neki amaterski kup. Tamo sam baš napravio dobre rezultate i posle sam krenuo kola. Kakva je situacija kod tebe? Pa, ja sam kao mali, kao i svaki dečak, igrao fudbal. I onda kada sam vidio da to nije za mene, onda smo počeli sa autima. Znači, to je negde, i sami ste rekli, da su vam tu ljubav prema ovom sportu preneli roditelji, tačnije očevi. Da li postoji interesovanje žena u Srbiji za vožnju i da li ih ima i koliko ih ima? Pa, jako slabo. Bilo je do prošle godine, ja mislim... Odmah da vam kažem ono što kažu da su žene loši vozači, da to nije istina i zato vas pitam da li postoji neka žena. Pa, do prošle godine je bilo 2-3 žene koje su vozili na autoslalomu i jedna je bila na kružnim stazama. Tako da od ove godine mislim da se taj broj smanjio. Ne znam iz kog razloga, ali eto. Kakva je situacija u tvojoj, kako se ispravno kaže, disciplini, je li tako? Da, da, da. U kružnim trkama nema ni jedna devojka da vozi. Pre možda 3 godine na Mišelu koja je bila Maša, ne znam da li... Da, da. Jedna devojka i to je to što ja znam. A kako izgledaju same pripreme? Pripreme automobila izgledaju veoma naporno. I vaše pripreme i pripreme automobila? Pa sad naše pripreme, pripreme automobila su tu uglavnom ono što mi spremamo pred trku i to je baš naporno, stalno ima nekih problema, stalno se nešto kvari, trudimo se da ispravimo to, s obzirom da mi to sve sami, bar u mom slučaju, a verujem da je i u njegovom, sve to sami pravimo, tako da... I pokvari se baš kada ne treba. Kada ne treba, pa to tako uglavnom ide. Baš kad ne treba. Niste mi rekli šta tačno vozite? Jugo Malijen. Jugo? Jugo 55, to je najslabija klasa. Isto Jugo. Gde nalazite delove? Pa danas je teško da se nađu delovi, jer nama trebaju neki specifični delovi. I to baš iz starih nekih zaliha, eto. Koliko Jugo može da razvuče, što se kaže, brzinu i kako to funkcioniše? Pa na kružnoj stazi Beranovac, tamo imamo, da kažem, najduži neki pravac i idemo oko 160 na sat. Ali nama to i nije nešto bitno. Kako Jugo može da ide 160 na sat? Ajde sad vi to meni objasnite. A to sa nama nije mnogo bitno. Nama je bitno to ubrzanje neko koje se mi trudimo da napravimo da što bolje ubrzava. Jer mi nemamo neke staze koje imaju puno pravaca, pa nam nije toliko bitna i presudna ta krajna brzina. Više nam je bitno da leži, da što bolje prođemo krivinu, jer što kaže on nema puno pravca, pa da možemo da razvijemo veliku brzinu. Više da nas ne izbaci u krivini i na tome radimo više. E, to hoću da mi kažete. Kako da se ulazi pravilno u krivinu? Pa, za svaku krivinu postoji neka idealna putanja. Mi se borimo da tokom treninga pronađemo tu idealnu putanju i da prođemo što bolje i ostvarimo što bolje vreme. Koliko je važno poznavati stazu ili se te staze menjaju, da li vežbate na tim stazama, prosto kako to funkcioniše, pred samo neko, recimo, takmičenje? Pa, ove godine navaku bio track day na Beranovcu i onda kad je track day možeš da dođeš sa svojim trkačkim autom, nebitno i sa običnim, i opet možeš da upoznaš stazu. To je sada dobro. Onda, koliko toliko znaš stazu na treningu, šta uvežbaš. U prilike mi vozimo neke staze koje se već znaju. Ušće, Kraljevo, Mišeluk, Banja Luka. To su neke staze koje se voze već više godina unazad. I već poznajemo te staze.
bude tako po neki track day, dođemo da malo utreniramo, provežbamo, naštelemo kola. To bi bilo to. Evo, od ove godine smo dobili dozvolu da vozimo na Navaku. Uh-huh. Gospodin Alvirović nam je dozvolio učešće na Navaku. Savezu je odobrio da može da organizuje tamo trku. Imamo trku 9. oktobra. To je druga trka koja će se održati ove godine na toj stazi i to je stvarno jedna, da kažem, najbolja staza koju mi imamo u Srbiji. Da pozovemo sve gledaoce da dođu, da vas podrže, da vas isprate. I još evo, samo za sam kraj da kažemo kako i gde trenirate. Pa, treniramo. Treniramo. Treniramo kada... Na beogradskim ulicama. Nije. Treniramo stalno. Imamo kada dođemo na, da kažem, takmičarski dan. Subotom su uvek treninzi, imamo uvek dva treninga i tada treniramo i ostvarujemo što bolje vreme. I to vreme nam se gleda koji startujemo u trci. Eto. Svi oni zainteresovani koji žele, rekla sam evo pre, ukoliko bake, deke, mame, tate koje nas sada gledaju, možda su im deca zainteresovana za ovaj sport, gde mogu, šta mogu da urade, kome mogu da se jave? Pa, mogu da gde mogu da se pojave? Ili da se pojave 9. oktobra to pa da se raspitaju? Na sajtu Saveza ima kalendar i tačno se piše kada gde ima neka trka i mogu da dođu da gledaju. A kada kupe auto, odu u Savez i tamo dobiju... Licencu. Da, mislim, ispune šta treba i dobiju licencu. Prijave za takmičenja, to se preko Saveza, ali tako? Da, sve ima na Saksovom sajtu na internetu. Tamo ima i broj telefona. Gde mogu da dobiju sve informacije. Momci, hvala vam puno. Ja vam želim puno uspeha, želim vam da vam se Jugo ne kvari i želim vam da pronalazite delove i da uspe Jugo da ide i 200. Jel može tako? Može. U krivini. Može. Hvala vam puno.